Sa toplim danima i lepšim vremenom povećava se posećenost niških pijaca, ali i broj zakupaca. Najveća posećenost očekuje se krajem avgusta i početkom septembra, kažu iz javno-komunalnog preduzeća Tržnica. Od skoro otvorena je nova pijaca u Rovčetu, čime je suzbijena vanpijačna prodaja, kažu iz Tržnice. Glavni prioritet i ono što je glavni rezultat svega to je da je vanpijačna prodaja suzbijena. To je osnovno ono što je bilo i glavno i veliki problem decenijama unazad. Sada je taj problem rešen i, da kažem, neki način je legalizovana prodaja. Ljudi su prihvatili to lepo kako oni koji su bili na ulici Đuk Jedinić, tako i kupci. Čeka se i završetak tendera za rekonstrukciju pijace Krive Livade na bulevaru Nemanjića, ali i otvaranje nove pijace na Somborskom bulevaru. To je preuzeo grad na sebe i koliko imam informacija, tender je završen ili je u krajnjoj fazi. Tako da ja očekujem da će vrlo brzo krenuti radovi i to će biti sasvim drugačija pijaca, modernija, kasnije i za sve ono što smo